Dame i gospodo, pre svega, poštovani nastavnici, uvaženi direktore, potpredsedniče vlade, ministre prosvete, predsedniče opštine, direktore škole, ako nisam rekao, draga Martina, je li vam danas rođendan? Ajde, jedan aplauz za Martinu, rođendan je danas, to je važnije od svega ovog drugog. 18. po redu. Neko će da me optuži kako tajne službe sve doznaju. Hteo sam, draga deco, pre svega vama da se obratim. Ovo što je rekao, vidi se da je Wagner postao pravi političar. 15 minuta može da govori. Nisam ja rekao da ne kaže ništa, nego da... Razliku vidite, posle 41. godine objekat je obnovljen, to znači jednu obavezu više za vas, dve obaveze više za vas. Prva je da radite i učite marljivije, da radite i učite više. Druga obaveza je da čuvate ovaj objekat, da nam se ne bi ponovilo da izgleda onako kako je izgledao do juče. I neko mora posle vas da ide u ovu školu, Majdanpek mora da živi, moramo da razvijamo upravo one sposobnosti kod ljudi koji su najvažniji za privredni i opstanak i oporavak Majdanpeka i čitavog Borskog okruga. I hoću da vam se zahvalim na marljivosti. Neću da vam govorim, mnogo vam je lepo, pa sad bilo vam lepo ili vam ne bilo lepo, ja vas molim i od vas tražim kao predsednik države, a ne tražeći ništa za sebe, da radite, da učite što je moguće više, da budete odgovorni, da slušate svoje nastavnike, a mi ćemo da gledamo, da popravljamo koliko god je moguće uslove tim ljudima da mogu da rade više i vama koji čistite ovu kuću i vama koji kuvate kafe i vama nastavnom osoblju i vama koji ste nastavnici fizičkog vaspitanja ili različitim sportovima se bavite, da obezbedimo najbolje moguće uslove. Imaćete veoma brzo svi ne velike i ne dovoljne, ali svakako veće plate nego ikada, pa ćemo polako i to da nastavimo da pravimo još boljim. Ali to nećemo uspeti ako ova deca ne budu radila marljivije, ako ne budu učila više. I da završim sa tim, sve na kraju krajeva možete da izgubite, jedno ne možete nikada, to je vaše znanje. Zato vas molim da učite i radite marljivo, da budete vredni, da budete posvećeni, da volite svoj Majdanpek, da volite svoju Srbiju, a onoliko koliko možemo, mi ćemo da pomažemo, dok ne dođe vaše vreme da nas na svim ovim mestima zamenite. Ovakav, onakav, lud, plesa, što je bilo, neki predsednik, a nemo što je rekao je tačno. Sve u životu možete da imate ili nema, ali još znate ono što vas može. Zato se potrudite da znate što više i o tome će vam zavisati da vam može. Budite vredni, budite marljivi. Videli ste i povodom 41. godine kako škola može da se promeni. A može da se promeni ne zato što je, ne zato što neko ranije nije želeo da da pare, nego zato što je neko bio stanio da uštedi i da zaradi novac, zato što je znao i zato što je marljivije radio nego što su neki radili. Da biste mogli da ostajete, da zarađujete pristojno i da biste mogli da imate svoje porodice i da budete na ponos svojim roditeljima, ja vas sam mogu da učite raditi. Obično bi neko došao da govori, nemoj da radite ništa, uživajte, nemojte da uživajte, radite i učite. To vas ja molim, to ne zbog sebe, ne zbog vas. I sami uredite prosto, bit će sad. Sad je na ovo tri pravi.